Gledaoci, nastavljamo serijal Palanaške sportske legende, posvećen ljudima, sportistima koji su dali svoj doprinos u razvoju sporta u ovom delu Srbije, pa i šire, i koji su prvenstveno radili na tome da brojni asovi, poznati sportisti steknu potrebno znanje, da se razviju na pravi način i da uvek možemo sa ponosom konstatovati da su ti poznati sportisti prve korake načinili u rodnom gradu, u Smederevskoj Palanci. Fudbal u našem gradu ima zaista veliku tradiciju. Znamo svi da je od 1911. počeo da se igra onaj klubski fudbal i kroz te decenije zaista prodefilovale mnogo velikih asova. Posebno su upečatljivi bili oni asovi koji su rođeni 70-ih, 80-ih godina prošlog veka i koji su kasnije zaista postigli dosta toga. Prvenstveno tu mislimo na Pericu Ognjenovića, njegovu generaciju, pa i one mlađe koji nažalost nisu imali prilike da se okušaju ovde u prvom timu, jer tamo negde 2000-te, 2001-ve, 2002-ve, 2003-ve nije postojao seniorski klub gde bi oni mogli da nastave karijere, pa su mnogi od njih otišli u beogradske velike klubove, neki su uspjeli, većina nažalost nije, tako to obično biva kada ne steknete dovoljno i znanja i iskustva u svom gradu. Kada odete kao vrlo mlad, talentovan igrač, teško je probiti se i, kako se to obično kaže, treba sve kocke da se poklope. Naš gost u ovom serijalu, u ovom izdanju našeg serijala, je čovek koji dugo radio sa mlađim selekcijama, koji možda se pohvali da su kroz njegovu školu fudbala, kroz klub prodefilovali zaista mnogi igrači koji su kasnije postigli puno toga. Eto, pomenuli smo Pericu Ognjenovića, pomenut ćemo i mnogi od njih kroz ovaj razgovor. Dakle, fudbalski radnik, fudbalski trener i pedagog Veselin Vesa Maliković. Gospodine Malikoviću, dobrodošli u serijal Palanaške sportske legende i drago mi je što ste prihvatili naš poziv. Hvala puno televiziji Jasenice i pozdrav svim gledalcima TV Jasenice. Na početku razgovora da krenemo od ovih vaših prvih dana, kako ste došli u kontakt sa fudbalom, kako je tekla vaša karijera najpre kao igrač? Moja karijera, gde sam rođen u Srbobran nadomak Peći, tekla je tako što od malih nogu, kao i od dečaci, petlići i pioniri, voleo sam mnogo fudbal, to mi je bio ljubav, i onda sam krenuo jednim putem fudbalskim. Trenirao sam prve korake, sam nažalost nije tada bilo petlići i pionira, krenuo od kadeta, mladinaca, jer tako je bilo i svuda. Nije se davalo značaj u mlađim kategorijama, nego ko je bio talentovan, prirodni igrač, taj uspevao da igra. Tako da sam vrlo brzo završio tehničku školu i onda Budućnosti Specije, bio i drugoligaški klub, i onda Kristal pivara i šećerana, jake firme u Peći, grabili se gde da krenem da igram. I moj otac je odlučio da ja pređem tu, pošto sam ipak slušao oca, odmah posao, i tako sam krenuo tu. Međutim, tu je bilo jedna izuzetno zdrava sredina gde sam stekao ovaj lepu fudbalsku karijeru, da kažem, jer smo se vinuli odmah u prvu kosovsku ligu, gde je bila Priština, Trepča, Lirija, Budućnosti, tako veće ekipe. Ko je to po rangu bilo takmičenje tada? To je bilo kao Srpska liga ovde. Kao Srpska liga, da, tako je. To je prva vojvođanska, prva kosovska, prva srpska, tako se, mada sigurno da je bio kvalitet niži nego Srpske lige, ali tu je negde bilo. To je bilo jedan bum za kosovski fudbal, jer smo mi tada bili četvrti. Sve iz nižeg u veći rang, i onda smo napravili jednu ekipu, tu Kristal se zvao ekipa. Ja prvo sam video situacija kakva jeste. Ja sam čestno odavno da pređem u Srbiju, u srpski klub, da se afirmišem više.
Igrao sam u veznoj liniji, znači centralni vezni i u špicu. Znači menio sam se tu, ali uglavnom centralni vezni. Je bilo tada, ajde, dodaći se toga da pređete u Srbiju, bilo da. Poznatih igrača koji su sa vama igrali, koji su recimo tada bili, pa koji teo, su napravili veće karijere kasnije? Baš sam teo da kažem, za dva gola Vokri je bio prvi strelac, ja sam bio iza njega. Fadi Vokri, čuveni koji je prešao u Partizan, onda bili su na braća Murići i oni su bili dobri igrači koji su igrali u prvu ligu Prištine. Ste imali sa igrače neke kvalitetne koji su recimo kasnije? Imao sam Jokića koji igra u Trepču, pa je prešao u Šumadiju Oranđelovac i dugo je trener u Oranđelovcu. On je najveći uspeh napravio ovako. Rade Jokića. Rade Jokića. Tako da, prelazak, onda sam ja ovde, došao sam sa jednom situacijom takvom da sam ja rešio posle vojske odmah da krenem da tražim klub ili u Beogradu ili, ja sam bio stvarno jedan od najvećih talenata Peće tom periodu i onda sam ja išao u Obilić, pa nije mi loše bilo, prvo sam tu krenuo, nije mi se nešto svidelo, onda sam ovde pozvali Mikovića na probu. Golmana, Zorana Mikovića i onda sam ja s kolima došli ovde u Polanku, prvi put sam došao u Smederevsku Polanku, 79. godine i tu smo, ja sam otišao samo dole da probam, malo da odigram čisto onako s puta i onda uprava, kad je videla kako sam odigrao taj trening i koliko je značila jedan trening da se vidi, to je bilo stvarno oko mene da pređem Mladost Gošu, da igram za njih, da tako pređem. I ja sam odlučio kući u dogovoru da prihvatim. Poslali su rešenje za posao u institutu u Staroj banci danas da je bilo. Tu sam se zaposlio. Sve što smo se dogovorili ispoštovali su. I ja sam krenuo jedan novi život u Smederevskoj Palanci. I odmah u startu mogu da vam kažem da mi se svidela Smederevska Palanka, jedan lep gradić, porodičan gradić i dan danas ne žalim što sam došao. Jak industrijski centar, što je najvažnije. Jak industrijski centar, da. Tako da krenula je fudbalska karijera u Palanci, gde mi je i dan danas žao zato što nisam mogao da pokažem šta znam. Jednostavno desilo se tako, u toj generaciji oni su mene doveli, pričali su mi da samo zbog baraža što se igra sa Radničkim i Šapca. Znači to je bilo finale koje ide u Srpsku ligu. Da, da. I tu su bili mnogo dobri igrači. Tad sam ja video jednog Tomasa, Mikija Šes, Bucala, Tasa, to su sve bili, da ne nabrajam sad sve redom, igrači koji stvarno su izuzetni igrači. I onda sam ulazio po 20 minuta, što je meni smetalo, volao sam da igram. Međutim, stalno su pričali, čekaj, trebaš nam u baražu za Srpsku ligu, pa ćemo, leći će sve na svoje mesto. Ja sam tako strpljivo, bilo dobro društvo, sedeli smo na klupu, ja i Crnjaković, Gađa, pokojni Miković, tu isto Marga Ibrano i Miković bio na klupu. Jaka klupa, jedna jaka ekipa, stvarno izuzetna sastav, sve se znalo kako, ko je, šta treba da radi, organizovani klub. I onda desilo se, kao što znate, nismo uspjeli u kvalifikacijama, ispali smo i onda je nastao raspad, mali raspad kluba, gde normalno nije se raspao klub, nego se rasuli se igrači. I onda jedno vreme je bilo stagnacije i ja sam već počeo da posustajem. Bila je jedna jaka povreda kolena, pa sam onda, pokojni Kepa me zamolio da pomogne malo Radniku, rekao ja godinu dana nisam trenirao, ali Kepu sam uvek cenio kao čoveka i kao trenera. Pripomogao sam tamo, isto bila jedna lepa ekipa, bio je tamo i Bačko i Emil i ne mogu se setiti, ali jedno društvo isto ovako fino, gde smo se družili, igrali, Radnik je bio dosta jak, tad Kepa je znao da treniram, odlično je trenirao i onda smo otišli do Donjeg Milanovca na pripremi, tu je već bio moj krah, igrali smo sa nekom ekipom sa Katra. Jedan me dokačio po kolenu, nešto je puklo tu. Ono je već bilo rovito. Već je bilo rovito. Ja sam iz Fudbalskog saveza Srbije, bili su da li kadeti ili omladinci, ja sam se obratio doktoru, on kaže, moj ti je savjet da ne punktiraš koleno, nego bolje bi bilo da stagniraš jednu godinu dana, da se zaleči, punktiranje je opasno. I tako je to delovalo, mene je sve više padala, 24 godine.
nekako gubio strpljenje, gubio volju, a zaboravio sam samo da kažem posle ovoga što se desilo, vrlo važno, da ne zaboravim da kad smo ispali iz kvalifikacija, onda sam ja otišao do Bora na preporuku jednog mog drugara Markovića, koji isto je igrao dole za Liriju, koji se ubacio tamo i on je predložio, znao sam Ivanova, on je bio olimpijski reprezentativac. Da. I ja sam otišao na razgovor, oni su sve prihvatili, da pređem kod njih, davali su mi kao da budem neki šef održavanja u rudniku Krivelj, supruga da radi u banku, neki novac, ne baš toliko značajan, ali da pređem u Bor, jedna dobra ekipa, i ja sam sve odlučio da to uradim. Međutim, opet došao je moj otac, normalno, poštovao sam svog oca, otišli smo do Bora i on kad je video onaj dim i sve ono kako jeste, kaže, sine, ako pređeš ovde, neću ti nikad doći. I ja sam odlučio, to je bio preokret i ostao sam u Palanci. Ne to što je bio, nego čisto fudbalska karijera me interesovala da idem dalje. I ono što je eto, karakteristično, da nažalost morali ste da prekinete preranu fudbalsku karijeru, ali ljubav prema fudbalu je uslovila da ostanete tu. I ono što je najvažniji segment, što vas je u stvari preporučilo da budete ovde sa nama u studiju, to je ta trenerska karijera i rad sa mlađim selekcijama. Kako je to krenulo? To je krenulo, neki inat u meni se rodio. Ostavio sam rano fudbal, gde stvarno i moje drugari koji su, kad sam im pričao, nisu mogli da veruju da ja više ne igram fudbal. Onda sam ja u sebi rekao, moram krenuti trenerski poziv da ono što ja nisam uspio, što sam ja grešio, da dam mladim budućim talentima i igračima koliko mogu. I tako je krenulo. Uzao sam jednu generaciju dobru sa Pecom, gde su bili u Mladost Goši. Da, to je se krenulo tada od pionira, tako? Da, tako je. Perica Ognjenovića. Perica Ognjenovića, ne, to je Mladost Goša tad bila. Mladost Goša, to ne pričam, ne kažem, Perica je, rekli ste tu generaciju sa njim. Da, ta generacija je prva bila ta sa Perica Ognjenovića, međutim tu su bili odlični igrači. Cvetković, pa Dalibor Cvetković, pa Miličić, pa mislim stvarno Sale, isto dobar štoper. Tako dečaci koji je bilo jedno društvo, disali smo jedno isto. Ja sam učio trenerski zanat, a oni su mi pomagali. Jednostavno bili su talentovani, nije trebalo mnogo znanja sa njima da se napravi. Ja ga i nisam imao iskreno tada kao nov trener, mlad, sa mladima radite. Nije jednostavno, mnogo je drugačije nego sa starijima, sa seniorima, ali jednostavno ja neću mnogo da pričam o Pevicu, gdje sve se zna. Jednostavno čini mi se da je bio ko bio trener. Vi ste tad bili tu, znači kad je on krenuo kao Petlić, kao pionir, bio je niži od drugih. Tako je. Ja se videlo odmah da će biti vrhunski igrač, iako je bio u generaciji u kojoj, eto, pratili smo i mi kasnije taj razvoj i sve te tada dečake, kasnije poznate fudbalere, vrlo dobro znamo, bilo je tada mnogo dobrih igrača, to rekli ste, jedna dobra generacija. A se videlo od početka, šta je on imao, recimo, karakteristično tada? Evo ovako da vam kažem, ja sam stanovao u Zmajovinu, on isto iznad mene stanovao, bio je mali. I svakog dana je, kaže, treneru, možda me primite da treniram dole. Ja kažem, Peco, mlaci, nećemo više onako, kad porasteš pa ćemo onda. On je svakih dana tako mene pitao, kad ću treneru? Ja mu kažem, evo, dobro, Peco, udari da loptu podigneš na glavom, pa da je spustiš na grudi, na koleno i spustiš dole. Kad tu vežbu naučiš, javi mi se, vodim te dole. I on nije prošlo 2-3 dana, zove me, treneru, naučio sam vežbu. I on onako malo mu nešto pade. I ja ga odvedem na stadion dole. On je bio godinu i po dana dve mlađi od njih, od te generacije. Ja sam ga tu forsirao, ali ne da ga forsiram što on ne zaslužuje. Ja to nikad nisam radio od samog starta, nego on je bio ravnopravan sa njima. On je bio vitrovus, on je neverovatan jedan na jedan. Mislim, on je to kao što je igrao ovde, tako je on igrao i posle toga, samo normalno sa dodatnim stvarima. Da, da.
šta se traži u modernom futbolu, ali je to jedan na jedan. Ja mislim, pa nije džabe rečeno posle svjetskog prvenstva da Oveni, on su najperspektivniji igrači Evrope. Ono, to se vidio onda, ja se sećam kasnije, gledali smo ga i mi ovde često, tada tu generaciju koja je imala dobre rezultate i kao pioniri i kao posle, ne znam da li je bilo kadeta, ali se odmah išlo tada u mladince, vi to bolje znate, ali su postizali jako dobre rezultate. I tada se nastavila ta praksa i sa tom generacijom, sada oni koji, ovi mlađi koji tada ili nisu pratili iz raznoraznih razloga, da shvate kako je Palanka bila jak fudbalski centar. Ja se sećam, znači, kad dođe ekipa iz Požarevca, Smedereva, Velike Plane, ajmo da Petrovca, Gradišta, bez pet golova u mreži ne idu. Nije bilo, zahvaljujući stvarno. Stvarno, zahvaljujući prvo njemu, on je bio probojan neverovatno. I generalno, bile su zaista generacije dobro se radile. Vi ste samo nastavili taj sled koji su radili, pomenuli ste Čika Kepu, Čika Koleta, ljude koji su utemeljili taj rad sa mlađim selekcijama. Tako je, baš tako. Čika Kole i Kepa stvarno su bili, i to je krenulo tim stopama. Jeste vi s tom generacijom, do kad ste radili, ste nastavili sa njom dalje ili ste samo radili sa njom dok su bili petlići pioniri, kako je tad bilo to organizovano? Sve do omladinaca. Znači ja sam nazivao njih do omladinaca. Dobro. E onda posle omladinaca. Bilo rezultata u omladinskoj konkurenciji? Bilo oni kvalifikacija za kvalitetnu ligu i sve to? Kako je tad već bilo organizovano? To je bilo izuzetno jako. Mi smo mogli uvek da dostignemo visok nivo, ali uvek je bilo košnice zbog finansija. Znači ne biti prvi tu, da smo drugi, treći. Jer vjerojatno nije bilo sredstava da se ta omladinska liga igra u Srbiji. Tako, baš zbog toga. Inače, kvaliteta je uvek bilo. Što se tiče toga, Perica Ognjenović je posle toga odigrao jednu utakmicu u Plani, gde ga je video. Jeste, tome ćemo pričati, to je bila 92. godina. Odnosno 94. izvinjam se, da, 94. on je tada imao nepunih 17 godina. I pre toga, da kažem, ono je zanimljivo kako je on uopšte došao do prvog tima. Ja se sećam, tada je bilo ono pravilo da igrač mlađi od 21. godine, takozvani bonus, tri igrača moraju da počnu utakmicu. I sada imali smo, i morali su da igraju bar poluvreme. Ja se sećam, Srđan Ignjatović je bio tad, tako bilo bi. Srđan Ignjatović je... On je bio isto talentovan dečko koji igra po levoj strani i on je bio kod vas u generaciji. Tako je, Srđan Ignjatović. I sticajem okolnosti, on je imao povredu kolena i tad je Risto Mijušković bio trener i morao je da ubaci nekog i uzeo je njega. Naravno, ne samo radi reda, već je to znao tada. Bio je stariji godinu, dve i bio je red da bude Srđan Ignjatović. I te prve utakmice, tad je to bila ta poslavsko-podunavska zona u prvom timu, on je igrao kao da ima 10 godina iza sebe. I samo je dovoljno bila jedna sezona u mladosti da igra da bi otišao u Zvezdu. I sećamo se svi te utakmice, to je tad bila Liga selekcije, kad je Džajić bio u Velikoj Plani, selekcija zone protiv prve lige. Jeste, baš tako. Sećate šta je radio Niši Saviljiću tada? Dva, tri lažnjaka i svega toga. Mislim, njemu nije bilo prepreke jedan na jedan. Ja kad sam gledao, kad je došla Barcelona protiv Zvezde, kad je igrao Peca prvu utakmicu u zvaničnu jaku, on je Sergija, reprezentativca Španije, jednostavno stvarno vozao, što kažu mi fudbalski. To se videlo, mi smo gledali tad prve te utakmice u Zvezdi kad igrao za prvi tim kod Ljupka Petrovića. Sad, pored Perice Ognjenovića, ta generacija, rekli smo o njoj, kasnije vi nastavljate rad i dalje sa mlađim selekcijama. Kako je to teklo dalje? Evo, ako sam se vratiti još malo na to. Dobro. Vratit ću se još malo iz tih razloga, zato što meni je bila nepoznanica kako dečaka koji je kvalitetan i talentovan ovo unaprediti na vreme. Ovo je ispalo srećno, znači srećna okolnost. Srđan Ignjatović je izuzetan igrač koji se uklopio, koji je krenuo sa prvim timom žestoko, povredi se i nikad više fudbal nije ni on odigrao nešto jako ozbiljno. Peca je pokazao to u Plani, otišao u neku selekciju, videli ga tamo ljudi, odmah krenuto je bilo, bum za njega. Ja ne bi znao. Ja u tom momentu ne bi znao kako to dete da sprovedemo dalje. Ja vas pitao da ga posavetujete šta da radi. To je za njega tad bilo neverovatan preokret za jednostav tih mesec dana. Uglavnom su nas gušili Smederevci, tražili ga puno, daju Smederevo. A tad je Sartid krenuo na uspon. Da, na uspon. I već su počeli igrači odavde da idu tamo. Tako je. A i Dalibor Cvetković otišao recimo odavde. Dalibor je otišao, Dalibor Cvetković. Pre toga Srđan Đurđević. Tako je, baš tako. Znači, jednostavno to mi je bila nepoznanica. I onda sam ja krenuo ozbiljnije trenerskim poslom,
krenuo sam mnogo literature da čitam, mnogo sa ljudima, stručnjacima da razgovaram, gde sam razgovarao. Na seminare škole, sve na to. Seminare, svaki seminar sam volao da odem, da čujem, da vidim šta se tu dešava, jer stvarno je ovo velika nauka, ako treba, to je zanat stvarno koji se uči do života. Ja sam sreo, recimo, u Soko Banji trenera Radničkog koji je izbacio Piksija Stojkovića, profesora Stankovića, koji onako smo se upoznali, pratio moje treninge dečaka i onda uveče onako u holu kaže meni, e treneru, da vam kažem, odličan vam je trening, ali nemojte onu vežbu. Mi onaj naš ego trenerski, ko ja sam najbolji, šta ima ko da mi kaže, prenoći meni to. I ja kažem, stvarno je u pravu. Znači, hoću da vam kažem i da savjetujem mlađe trenere, mnogo je važno čitati literaturu, šta je rad petlića, šta je rad mlađeg pionira, šta je rad pionira, jer svi stručnjaci i sve knjige... I slušati savjeti iskusnih ljudi koji znaju posao. Oni savjetuju sve do pionira, sada kako ide fudbal, i do mlađeg pionira, a krajnjeg pionira. Sve što nauči tad igrač, to mu je. Kasno je posle. Znači, to je već mnogo se kasnije. Tad možete i brzinu da vidite, i snagu, i izdržljivost. Kasnije sve je nadogradnja. Sve je nadogradnja. Do tada sve možda mu radite, sve možda ga naučite, i tehniku, i pravilno trčanje, i koordinaciju, i da ne nabrajam sad, svi to znamo. I kažete mi dalje, posle te generacije, vi ostajete i dalje u mlađim kategorijama, u fudbalskom klubu Mladost Goša, to već dolazimo do one sredine 90-ih godina, i koliko se ja sećam, bili ste takođe i priključeni u stručnom štabu i prvog tima. To se desilo kasnije, ali do tada, dok nije Mladost Goša, udružena situacija kakva je bila u Srbiji, nedostatak finansija, nije samo Mladost Gošu zadesilo je mnoge klubove. Pa celu Srbiju, celu zemlju, sankcije su bile. I onda smo ostali sami, ostao sam sam na stadionu sa saradnikom Perišićem i posle toga Vladu Jankovića sam uzeo, dečka koji je dobro radio. To govorite o vremenu kada se već prvi tim tako ugasio. Kada se bi ugasio. To je 2002. Tako je. I onda šta da se radi, jednostavno, ajde neka škola fudbala. Tako smo počeli, deca dolaze sve više i više, treba više rada. Jeste pre toga, u svim tim godinama imali kontinuitet rada do tada, radili ste svake godine? Svake godine, ja nisam prekidao do pre... I to se desilo, recimo, u tom trenutku vrlo neobična situacija. Tada imali ste generacije pionira i mlađih petlića, kadeta, omladinaca, i onda se gasi klub i odjednom... Prvog tima nema, ali nema ni mlađih kategorija. Nema, krećemo od nula. I ti dečaci ostaju na ulici praktično. Što se fudbala tiče. Što se fudbala tiče, baš tako. I onda je krenulo treninzi, ideja da se napravi neka kao škola fudbala, ali jednostavno nije bila registrovana. Ja sam trenirao sa njima. Iste nastavili da trenate, radite sa njima. Da, sve više i više dolaze. Deci, ja... Šta da radim, pojačanje, uzao sam, sa mnom je bio Perišić, treba još više trenera. Dece dosta. Dece dosta, i onda kad smo videli da niko nije toliko zainteresovan, nekako je pao fudbal u Polanci, nezainteresovanost, ja nisam teo da padnem, išao sam dalje, voleo sam te dečake, kako ih treniraš i kad ih vidiš da se razviju dobrog igrača, sve te vuče to, tako da je bilo jedan stvarno rad koji sam ja unapredio preko literatura i stručnih ljudi koji sam pitao, učio, šta, kako, ali uvek trener mora da ima svoje. Znači, sve slušati, ali ono svoje mora da imaš da dobrog trenera. Kao i u svakom drugom poslu. Ono što je karakteristično bilo za taj period, to je bilo vreme kada nije bilo puno, kao sada, škola futbala, futbalskih klubova, praktično u svakom koraku imate rad sa decom. To je tada takav vid, pa da kažemo, posle i rada u futbalu je bio nešto novo. Uglavnom su mlađe kategorije bile pod patronatom kluba. Ovde kluba nije bilo, vi ste krenuli sa tom školom fudbala i dali ste ime... Perica Ognjenović. To je uz dogovor sa Pericom. Mi smo bili stalno u kontaktu kad je bio u Realu i onda ja sam predložio da li
ima neke smetnje, što se zove Perica Ognjenović, da otvorimo školu, ma ne, on je bio stvarno u bradu, on je vole to da se desi. I onda je on stvarno, ja moram da kažem da je pomagao stvarno koliko je mogao i koliko je trebalo. Uvijek se on sam setio, nije trebalo da mu se traži. Ovo je za školu futbola, dresovi Real Madrida i finansijska pomoć je bila. Znači, stvarno, Perica je bio ekstra u tome. I onda je to se zaživelo, jer ja više nisam morao da razmišljam o sudijama, o prevozu, o nekim bitnim stvarima koje škola futbola mora da ima. Do tada je bilo teško, uglavnom, saradnja sa roditeljima, ako možemo tu ligu, možemo, ako oni su bili uvek saglasni, pa smo pojačali lige, igrali zapadnu Srbiju. Tako da je bilo mnogo, mnogo interesantnih stvari, a najinteresantnija stvar, da ne zaboravim, pošto imam mnogo stvari, pa možda se i vraćam i ne vraćam, najzadovoljniji sam bio kad smo otišli za prvaka Srbije u Obrenovcu. Iz Vojvodina, bila je Vojvodina, da, Srbije i Vojvodina. I onda smo mi osvojili četvrto mesto. Ali igrom mojih dečaka, stvarno je bilo, koji su dolazili... Koja je to godina bila? To je bilo negde 90 i... Ili 2000, trebalo bi da 2000... 2002, mislim, da je, da, 2002. To je bilo izuzetno jedno kvalitetno igranje, gde stvarno sam tad video... Uvijek se kaže ne treba gledati rezultate, ja se slažem tu, šta će... Prvenstveno je stvoriti igrača. Ali ono kako seme, što kažu Bacići, tako i rodi. Tako i ovde se desilo. Ja sam radio kako sam znao i umeo, dečaci su došli do četvrtog mesta u Srbiji, što ja mislim da smo trebali čak da budemo najmanje drugi, ali eto, tako se desila situacija, dečaci nemaju tog iskustva, nemaju... takvu jačinu u sebi, to sve trebalo da se stvori kod njih. Detalji su odlučivali. Detalji odlučuju. Kažete mi, iz te, eto, pomenuli ste to četvrto mesto, govorili smo o tim igračima na početku vaše trenerske karijere. E sad, kroz školu fudbala Perica Ognjenović takođe su prošla mnoga poznata imena koje su kasnije, ja sam to rekao i najavi, napravili zaista izuzetne karijere koje još uvek igraju, naravno, to su sve dečaci koji su rođeni u drugoj polovini 80-ih godina i početkom 90-ih. Jeste, jeste. Ćemo pomenemo neka imena. Evo da pomenemo, ali nemoj da mi zamere ako nekog izaboravim, jer stvarno mnogo generacija je prošla, ali velike imena normalno, ne mogu da zaboravim. Ja prvo pominjem Ivana Tatomirovića, on je bio u toj generaciji da smo osvojili četvrto mesto. Onda moram da pomenem Darka Lazića, onda Pecu Ivanovića koji igra u Ameriku, da ne zaboravim Dimić igra u Austriju pa je posle otišao u Japanu, da pomenem Kineza Damjanovića koji je među prvim najtalentovanijim igračima Srbije išao u Japanistom, onda Jovanović igra u BSK, pa sad igra u Javor Ivanjica. Ovde je bio Saša Blagović iz Velike Plane, takođe dečko koji je bio... koji je igrao u Partizanu, koji je bio repstivac kadetski. I on je prve korake napravio to. Malo sam njega zaboravio dugo. Njega je dovodio otac iz Velike Plane. Čisto onako, tad nije imala Velika Plana školu futbola. Svidao mu se moj rad, njegov otac je došao, zamolio me i ja sam rekao kako da ne. Jer ja sam tada stvorio jedan stil treniranja gde ne može grupno samo da se radi. Oni talentovani igrači koji odskaču, šteta je gušiti ga kad on to već zna. I ja sam napravio da radim specijalni trening. To je taj pojedinačni trening. I to je individualni trening. To je donelo uspeha. I to svima savjetujem trenerima. Ne možete u grupnu, jeste jedan isti posao, ali šteta je gušiti jakog igrača koji obećava da nema individualni trening. Kažite mi, svi ti igrači koje smo pomenuli, i možda ćemo se i setiti još nekog sigurno, bilo je dosta kvalitetnih, talentovnih igrača. U ostalom u Palanci, skoro u svakoj generaciji ima takvih igrača koji kasnije bez problema mogu da igraju i u prvoligaškoj konkurenciji kod nas. Tad je u Palanci bio problem. Vi ste radili sa mlađim selekcijama, međutim oni kad dođu do uzrasta već kadeta, pa i pionira, oni najtalentovaniji, kasnije u mladinaca, oni hteli, ne hteli, moraju da idu iz Palanki. Znamo, Ivan Tatomirović otišao u Zvezdu.
Darko Lazić preko Požarevca, preko Mladog radnika takođe u Zvezdu. Saša Blagović u Partizan. Tako je. Vi jednostavno niste mogli to nikako da sprečite. Ali, to su primjeri oni koji su kasnije napravili karijer. Ali mnogo je tih koji ste rekli, koji su otišli po beogradskim klubovima i nažalost nikad nisu napravili karijeru kakvi su mogli da naprave. Pomenuli ste malo Jovanovića koji je igrao u BSK, još uvijek igra, naravno. Još uvijek igra, da. Ali bilo i onih koji su mnogo obećavali, ali tad jednostavno nisu dobili pravu šansu u klubovima koje su otišli. Pa znate kako, ja da vam kažem, tu je samo velika stvar saradnja trener-roditelj. Znači ja, kad sam pričao... Šta vi savjetujete sad, recimo, mlad, talentovan igrač, 13-14 godina, trenira u Palanci, trenira u Velikoj Plani, trenira u Topoli, zove ga Zvezda Partizana, da ide ili ne? To sam teo, baš lepo pitanje. To sam teo da vam kažem. Znači, rekao sam već na početku, do pionira je obuka. Tad igrač nauči sve. U dogovoru sa roditeljem, tad treba gledati jaču ligu, jači klub prema njegovom mogućnosti. Treba pomoći dečaku da ide dalje. E, tu jesam za. To je donelo uspeha. Ja jesam u dogovoru kad je Darko otišao u Požarevac. Oni su bili prva liga. Mi smo ovdje igrali isto jaku ligu. Ali zašto dečko da ne ode u prvu ligu? Ali svaki put je dolazio kad je Slobodan ovdje kod nas na trening. Svaki put je igrao za nas. Dolazio kod nas na pripreme. Znači nije nas ostavio, nije ostavljao naš klub i nije ostavljao mene. Znači to je nešto što je donelo uspeha. I normalno, najveća, evo što sam teo da kažem, greška roditelj jeste kad samostalno krene. Uzmi dete, nema ga više i odlazi. Niti doviđenja, niti šta, nego samo čujete, otišao je recimo u Beograd, otišao je tamo i nijedan nije uspeo. Ko je na taj način? Na taj način nijedan dečak. Znači to mi iskustvo govori. Svi oni roditelji koji su pravili saradnju sa mnom, kao Bućko Tomirić koji smo stalno pričali i ovdje u gradu, kao Preža Lazić koji smo stalno razgovarali šta, kako je najbolje, kako da se ponašaju. Ja sam i gledao ko svoje dete da je najbolje što može da bude. Nikad nisu stvarali detetu pritisak da mora da... Ne, nikad nisu stvarali, nego normalno u saradnji sa trenerom. E, tako funkcionuje. Sve što ide nešto nasilno i treba neko i da vidi. Znači, selekcija mora da uđe da se vidi, pa oni popričaju sa nama šta je najbolje, kakav ti je ovaj igrač, ne mogu oni odjedan put sve da vide. To je, na primer, desilo se na selekciji u Aranđelovcu, gde je Kostić, koji je legenda za mlađe kategorije iz Partizana. Nedeljko Kostić. Da, koji je gledao malog Mitrovića, kaže kako je, on rekao, izuzetan igrač, brz, jako, ono, pa čekaj još malo da vidimo šta će da bude, pa ja rekao, Kole, možda ga uzmete, odličan igrač, ima brzinu atletsku, to se traži danas, vidim ja sve da ga pogledam. Dok ga on pogledao, Zvezda se već uključuje, sve ćete se i otišu u Zvezdi, nego dečko nije imao sreće, 4-5 lomova, već je noge tamo vamo, to se desi tako nestresno, ali dečko je bio jak i dobar, međutim, sve to što je dobro, to je u Beogradu. Ja sam išao i moje dečake često vodili u Čukarički ili u Ofko Beograd. Čisto na probu da vidim. Ja sam vidio da su moji dečaci tehnički potkovaniji od njihovih. Ne 100%, ali recimo ništa bolji nisu. Samo je razlika u spremnosti. E, ta spremnost donosi uspeh, međutim, sve knjige kažu ne sme dete u razvoju da se upropasti. Znači, mislim na... To je onaj, kako se to kaže, ona škola totalnog futbola i holandska, da se sve radi s loptom. Da. Dok se ne dođe do nekog uzrasta kad dete ili dečak fizički stekne predispozicije da može da radi i na sticanju snage na pravi način, lopta je osnovni rekvizit. Tako je. Lopta mora da bude stalno u igri. Znači, i stalno detetu menjati vežbe da mu nije dosadno. On gubi interesovanje. Ako samo jedan trening bude dve, tri vežbe, to već dete gubi. Mora da se dete posmatra od početka. Ja kad sam trenirao, ja sam dete gledao u lice. I ja kažem, ti odmorite. Zašto treniru? Odmorite, vidim, nije vam, bledi ste, nije vam nešto dobro. Odmah ih primetiš, jedan trči i drži se za ovo. Kako, šta ste radili u tom? Ali nisu teli nikako da odustanu. Tako su deca. Ono što je takođe karakteristično u to vreme,
Praktično vi ste imali mogućnost i da li ste radili u početku kao deo stručnog štaba mlađih kategorija Mladost Goše, kasnije kroz vašu školu fudbala, imali ste mogućnost da napravite onu prirodnu selekciju igrača, kako se to kaže, da talentovane ostavite u timu, one manje talentovane da otvoreno, verovatno kažete i roditeljima, tako je takva situacija, za nešto vrhunsko, za nešto dobro, nema tu uslova, ali opet to dete s druge strane je dobro da se bavi sportom. Tako. Sada imamo drugu situaciju. Tako. Mnogo je škola fudbala, mnogo je klubova, plaća se članarina, tako treneri je. Rade, naravno, i u neku ruku rešavaju svoju egzistenciju, imaju za život, žive od tih članarina, tako i onda se kvantitet je mnogo veliki, mnogo, veliki broj dece, kako stvoriti kvalitet? Nema one prave selekcije kao nekada. Ja cenim strašno ovaj... Pričamo generalno u Srbiji kakva je situacija, ne samo... Ne, to... Svude je slično, verovatno. Svude je slično, nego hteo sam da napomenem samo rad koji mi se sviđa Uroša Milojevića i Čave Pavkovića. I oni su mladi dečaci koji imaju perspektivu odličnu. Gledao sam ih, pratio sam ih, učili su, nisu... Vole fudbal, to je valjda najvažnije. Ne, vole fudbal, ali nisu prepotentni u tome da bude ja sam trener koji idem, koji sam ovo, ono, nego uvek su pitali šta, koja vežba, kako, šta. Jednostavno, mladi su bili i učili. I onda normalno u startu nije to tako bilo. Ali nije važno, sad ću se vratiti na vaše pitanje što kažete za masovnost. Jest. Ja nisam za masovnost. Ja sam za kvalitet, verujte. Ali masovnost nikako ne treba izbaciti. Znači, mora da se odrede talentovani dečaci bez ljutnje u odnosu na dečake koji su manje kvalitetni. Ali verujte da je to vrlo teško uraditi, jer mora dobro oko da bude, dobra procena. Mnogi talentovani igrači su izgubili sebe. A neki kasnije sazrevaju, tako? Da, prevazišli su i dečaci koji su bili uporni i radni. Jeste. To me strašno iznenadilo. Da. Mnogo imam primjera takvih. Da, recimo, dečak tek svoj onaj talenat pravi kroz rad kasnije kao pionir, kadet. Tako je. Pokaže na pravi način. Pokaže na pravi način. I normalno kad se desi, niko ne može da kaže ovaj će da bude igrač sve do kadeta, dok ne sazri, dok ne pubertet prođe, dok ne... I to je ono o čemu smo malo prepričali, već je. Kada dostigne taj uzrast od 14, 15, 16 godina, već tad može veliki klub kao formiran igrač. Može da se vidi igrač. Naziru se igrači, dobri igrači. Ja recimo ne mogu da napomenem... Ali ne treba žuriti, ali tako? Ne treba žuriti po svakom cenu ići. I roditelji da ne žure. Pa Perica Ognjenović je odigrao u zoni jednu godinu i otišao u Zvezdu. I je najbolji igrač. Da. Jedan od najboljih, kažem najbolji igrač. Da. Znači jednostavno, ko je kvalitet? Uvek će biti besta za njega. Da. To neće promašiti. Kažite mi, pričali smo o tome ko je sve prošao od igrača kroz vašu školu i kroz vaš trenerski staž. Koga ste vi učili? Ko su vam onako ljudi koji su pomogli u formiranju vas kao trenera i od koga ste učili najviše? Pa, najviše sam učio pričom od Nenkovića, Santrača, od ovih velikana koji su mi davali uputstva. A od ovih s kojima se neposredno sarađivali? A koji sam neposredno sarađivao, uzao sam svih pomalo. Recimo, od Kepe, po kojem sam uzao disciplinu, jaku, energičnu, spremnost od Riste Miuškovića, recimo, od Cige i Piskavca Stevanovića. Da ste bili u stručnom štabu kada ekipa ušla u drugu ligu. Da, koji su bili stvarno treneri visokog dometa, što je pokazao Piskavac posle toga. Ovo je praktično bio prvi trenerski posao. To mu je bio prvi trenerski posao i mi smo tu zajednički učili stvari koje ipak Ciga Đorđević je stvarno jedan trener koji je znao iskustveno da vodi ekipu i nije krio od nas i mi smo kupovali dosta stvari, ali i Piskavac i ja smo posle sami razrađivali stvari. Tako da je bilo nešto, međutim mene to nije privuklo toliko prvi tim. Odmah kad su oni otišli i kad smo mi već počeli da se raspadamo polako u niže radove, ja odmah sam se vratio za mlađe kategorije, jer to je meni, vidio sam da ja vidim sebe tu, nisam imao ambicije,
seniore, nije mi to. Jednostavno, volio sam da stvaram. Da stvaram igrača i to mi je ostalo tako i puno mi srce što kažu toga što koliko igrača sam stvorio, koliko igrača koji nisu ličili na igrače, napravio sam igrača, jer znate kako dođe dečaci koji ne bi rekao nikada može bude igrač i podigneš mu maksimum koliko je njegov. Znači, on može do ovde, drugi može jače, treći ode do plafona, do nebesa. Znači, ali uvek sam bio zadovoljan ono što on može, ja ću da mu dam u fudbalu. I to je najveća satisfakcija za rad i za uložen trud i sa sve drugo. Da. Znači, koliko taj dečko može da da, ja sam mu to trenerski dao, a preko toga ne može. Znači, toliki mu je domet, ne može jače, ali nijedan nije mogao da kaže da on nije fudbaler, da ne zna da igra fudbal. I svaki dečak, kad dođe mlad, prvi razred, drugi razred, sigurno će bude dobar fudbaler. E sad, domet koliki će da bude, e to je sad pitanje. To je relativno. To je relativno. To je stvar sreće i ono kad kažemo se poklope kockice i povrede i sad ima i menadžer, ajde, ne širimo temu. Gospodine Malikoviću, ćemo, evo, da završamo polako i vremenom ističe. Hvala vam još jednom što ste prihvatili ovaj poziv i za kraj jedna, eto, poruka i već ste pričali dosta toga i trenerima i roditeljima budućih asova. Ja stvarno bih poručio da danas, pogotovo sva deca, ne kažem samo fudbal, da roditeljima apelujem da svu decu bace na sport. To je toliko zdravo, toliko korisno, umno i psihički i fizički, ne znam kako, jer oni se druže, oni u gradu se vide zajedno, zajedno idu na rođendan jedan kod drugoga, oni su nerazdvojna porodica. To je nešto što odvaja od loših stvari u životu. Taj sport je stvarno, ako ništa drugo, to će im dati zdravog i pravog čoveka sutra. Ja stvarno, evo ovde, koliko sam trenirao, nijednom nisam video dečaka sad koji su oženjeni, koji imaju svoju porodicu, nisam video da je otišao stranputicu. To su sve fini ljudi, fini momci s kojima može da se razgovara, koji nisu napravili nikakav loš... Koji su normalni ljudi. Normalni ljudi, jednostavno. Tako da, eto mi je apel roditeljima, dajte decu na sport, nećete se pokajati, vidjet ćete da je to jedno zdravo i nešto što daje smisao svemu. Smisao nekog života. Zdravo rastanje. Tako je, zdravo rastanje. Znači, nemojte samo tražiti od njih kvalitet Real Madrid, Barcelona, doći će ako... I da rešite svoje financijske probleme preko dece. To je najgore u svemu to. Po svaku cenu. Hvala vam još jednom. Dakle, poštovani gledalci, naš je vaš gost u serijalu Palanačke sportske legende, Veselin Vesa Maliković, fudbalski stručnjak i pedagog. Čuli ste kroz njegovu karijeru mnogo asova i bivših i sadašnjih, pa neki se još nisu na pravi način dokazali, ali jednostavno čuli ste i sigurno korisne savete kako na pravi način raditi, stvarati igrača. Ti treneri, stvaraoci su nekako uvek u drugom planu, ali oni su najponosniji kada ih se igrač uvek seti i kada znaju da su jednostavno radili na početku karijere budućih asova. Gledajte nas i dalje. Bilo je ovo još jedno izdanje emisije Palanačke sportske legende.